Ženski rukometni klub Metalac 2015 prvo kolo u jesenjem delu prvenstva Prve lige Zapad odigraće u Valjevu 25. septembra, kada dočekuju drugu ekipu Radničkog iz Kragujevca. Da li je ekipa spremna dočekuje početak sezone, kakve su ambicije kluba ove godine, ali i o mlađim selekcijama, ovog jutra razgovaramo sa Katarinom Đurić, predsjednicom kluba. Katarina, dobro jutro i dobro mi došla. Dobro jutro, bolje vas našla, hvala na pozivu. Evo, došla je na red nova sezona, počinje prvo kolo već ovog vikenda, druga ekipa iz Lajkovca, da li je vaša ekipa? Iz Kragujevca. Iz Lajkovca. Pa spremni smo, eto, ekipa je ostala u istom sastavu, znači sve su devojke iz Valjeva, dosta mladih igračica je priključeno iz naše škole, mladih selekcija prvoj ekipi i da trenira, pa malo vidjet ćemo ko se izbori, bit će i skidan na nekim utakmicama sa prvom ekipom. Ove sezone Liga nam broji 12 klubova, znači sastavili su one dve grupe od prošle godine. Da li je to bolje za kvalitet? Za kvalitet i sigurno da jeste bolje, ali što se tiče financija nije. U prvom ovom delu imamo 1600 km što se tiče puta. Znamo kakva je situacija. Nadam se da ćemo uspjeti da se izborimo, znači ima dosta ljudi koji su nam van grada pomogli. Juče nam je konzorcijum Gala vode iz Mionice donirao 960 flašica vode, gde smo mi obavezni na utakmici da imamo to i za put, naravno, i za utakmice, da bi i gostima, na primjer, dali tu vodu. Ima dosta ljudi, neću sad da nabrajam sve, koji su nam pomogli u vidu opreme. Prošle godine doktor Milk i još jedan roditelj su, znači dve garniture dresova smo dobili, tako da prosto što se tog dela tiče, dobro je, nije, ne mogu sad da kažem da je loš i nadam se da ćemo uspjeti da sve to izdržimo. A što se tiče nekog sad cilja da se odigramo ok, mirno, bez nikakvih tenzija, trzavica, čuli smo da su se dve ekipe dosta pojačale, to je ekipa Loznice grada koja je prošle godine igrala s nama u Baražu i ekipa iz Prijepolja koja je ispala iz Super B lige. Te dve ekipe su se dosta pojačale. Mi ćemo svoju šansu tražiti u svakom slučaju, ali ne želim sad nešto da obećavamo, a da to posle ne bude. Bila je dobra sezona prošle godine? Sezona bila odlična. Ja sam vrlo zadovoljna i što se tiče prve ekipe i što se tiče mlađih selekcija, tako da nastavimo samo ovako da radimo i da će to sve biti okej. Sastav ekipe isključivo valjevski? Sastav ekipe isključivo iz Valjeva, naravno. Nema potrebe dovoditi nikog. Mislim da to nije fair prema ovim devojkama koje treniraju vredno i igraju. Tako da tu i finansijski isto dosta treba. Znači vi igrači sa strane morate da obezbedite stan, hranu. Niko neće doći da igra džabe. Tako da to kad se stavi na papir, to je, možete da platite još dve i naše igračice. Mislim u smislu da platite, da date neku vrstu stipendije da bi imale za neke svoje potrebe. Da li to već daju rezultati škola rukometa? Naravno, baza svakog kluba u bilo kom sportu su mlađe selekcije. Mi smo imali prošle godine tri generacije koje su igrale ligu mlađih kategorija i gde nam se jedna plasirala u Superligu. Ove sezone isto smo prijavili tri ekipe. U stvari to vam dođu četiri ili pet takmičarskih, jer to su 2006. i mlađe, znači 2007. neparno godište, 2008. 2009. i 2010. i 2011. Znači to su četiri te takmičarske ekipe i plus prva ekipa. Imali su te mlađe selekcije jako velikog uspeha. Bili ste u Bijeljini i tamo su dve selekcije, prvo i drugo mesto. Tako je, to su dve selekcije koje su bile u Bijeljini na međunarodnom turniru. Gde znači od 1300 takmičara naše dve ekipe su, jedne su uzele zlato, jedne uzele srebro. Tako da, stvarno smo prezadovoljni. Posle toga smo imali i prijem kod gradonačelnika, što je dosta značio svima nama u klubu, naravno to je deci najviše, gde smo pričali o nekim stvarima. Mi smo ove godine imali poziv za nezvanično prvenstvo sveta u Italiji u Teramu, međutim zbog tih financija nismo mogli, međutim imamo to neko obećanje da za sledeću godinu da se prijavimo i da će nam grad dosta pomoći. To bi bilo mnogo lepo isto otići i odvesti tu decu da osete
i druge ekipe i kako se igra taj rukomet malo tamo, da li je dinamičniji, brži, ali mislim da dobro radimo u klubu i da igramo takav dobar, jedan brz rukomet, ali osnova svega je dobra odbrana. Mnogo im znače ti međunarodni turniri na koje deca idu? Pa mnogo znači i turniri, ne samo međunarodni, nego i turniri ovako po Srbiji i ova Liga mlađih kategorija isto dosta znači. Jer deca ipak tu stiču neko i samopouzdanje i moral i svašta nešto. I tako da potrudit ćemo se da stvarno dosta obratimo pažnju na njih, ali već godinama obraćamo pažnju, a poslednje ove dve godine sigurno mnogo, mnogo više. Evo, 7 godina je prošlo od kad je klub ponovo aktiviran. Da. Da li ste zadovoljni tim nekim usponom? Jesu bile ove 2 godine malo nezgodne? Pa jesu, zbog korone i zbog svega, malo je se tu izgubio neki kontinuitet, bio u radu i u takmičenju, ali ja sam vrlo zadovoljna. Znate kako, baza su mlađe selekcije i pravi se piramida. I tu treba od jedno, sada kažemo od 7 do 10 godina, kažu da treba da se ta baza da se ispuni, da se dođe na vrh te piramide. Ali ja sam vrlo ponosna zato što sve su ovo devojke iz Valjeva. Imaju punu podršku roditelja, imaju punu podršku u svakom segmentu života od nas. Oni su dobri ljudi, pre svega. Dobri đaci. Moram da se pohvalim da su nam 2 devojke sada upisale fakultet u Beogradu. Jedna defektologija, jedna medicina i obe su upale na budžet. To je veliki uspeh, pored svih treninga i utakmica, da i u školi budu i redovni i dobri đaci. Ali to je neki naš preduslov. Kada dođu u klub i kada pričamo i sa roditeljima, s njima da pre svega budu dobri đaci i posle da se posvete i sportu, i to jedno sa drugim ide, da vam kažem iskreno, jer onda izrastate u prave ljude. Mogu li te devojke ostati u klubu? Hoće li uspeti da uklope ili... Pa hoće. Uspeće sigurno. Znači, mi ćemo tamo obezbediti da treniraju sa nekim drugim klubom, a bit će u obavezi četvrtak, petak i utakmicu da dolaze u Valjevo. Malo teško uklopiti, ali... Pa malo teško, ali vidi se volja kod njih i htenje, tako da sigurno će to biti dobro. Što se tiče opet mlađih selekcija i škole rukometa, krenuo je septembar mesec, da li sad ponovo kreću na neki način i promocije i veće aktivnosti? Pa kreće, evo, Liga mlađih kategorija počne za nekih 15-ak dana. Deca treniraju, nekako smo uspjeli malo da se sinhronizujemo sa tim terminima, imamo malo pomoć ljudi iz Valisa, ali smo ih zamolili, jer mnogo dece ima tu i početnika koji non stop dolaze, mi non stop vršimo i upis novih članova, tako da imamo prepodne i popodne treninge, pa se deca oklapaju kako idu u školu, ali vikendom, taj vikend je ipak najbitniji gde svi oni mogu da dođu. Ima li dečaka? Ima i dečaka, dolaze i dečaci, tako da u svakom slučaju radimo upis članova i muških i ženskih, tako da rade Ljilja i Jovana s njima. Dušan radi s prvom ekipom, ja koliko mogu, sa prvom ekipom zajedno s njim, ali Ljilja uvek uskače, tako da veliko je hvala na tome. Ipak dopunjujemo se, ali svako ima svoj zadatak i tako i funkcionišemo. Ne samo što se tiče treninga, nego i svih ljudi koji su upravi kluba. Ljiljana nam je bila gost posle Bjeljine i imam utisak da je baš jako ponosna. Jeste, baš je ponosna. Što se tiče rada sa tom decom i da je bilo jako stalo da ta deca uspeju. Pa, znate šta, mi smo dobijali taj poziv i pre, ali nismo bili u mogućnosti. Pa smo sad ove godine iskombinovali, seli, imali i roditeljski sa roditeljima, pa smo seli mi iz uprave da se dogovorimo s njom, tako da smo se negdje iskombinovali. Što se tiče tih financija, malo su učestvovali roditelji, ali nije strašno. Mislim, ipak je to, donešene su 2 medalje, ipak je se to sve isplatilo. I ništa bez entuzijazma? Ništa. Jer sredstava nema da to bude... Pa nema da to bude vrhunski, ko što je pre bilo, na primjer, dok smo mi igrali. To se znalo. Znači, trener je bio profesionalac. Mi smo sigurno profesionalci donekle. Ali svako od nas ima svoj posao. Svako radi svoj posao i ovo mu je, znači, dodato. Ne znam kada će to vreme ponovo moći da se vrati, da li će se vrati, ali mi smo u klubu jedni veliki optimisti. Jer imamo mnogo dece i oni nam daju taj elan. Znači da radimo dobru stvar.
I nema neke preterane reklame, uglavnom je to, pretpostavljam, deca između sebe, pa... Pa deca dolazi... između sebe i društvene mreže, nema tu sad neke reklame, ima, na primjer, svako dovede iz svoje škole, na primjer, po dve, tri drugarice, pa ona povuče sledeću, pa tamo iz neke druge škole, ali mislim da ćemo sad malo, krenuti malo, ako budemo stigli tu promociju po školama, ali vidim i da pojedini nastavnici rade promociju, pogotovo kad ono dođe, treba da dođe da se igra to školsko takmičenje i takmičenje u rukometu, pa onda je tad malo veća promocija. I sportske igre mladih. Tako. I tu smo imali dosta uspeha. Za malo je izmaklo odlazak u Split. Odlazak u Split, jeste. Za malo, za jedan gol je izostao. Da, to smo imali priliku u Kragujevcu, u Kruševcu, gde je bilo... Vrnjačkoj banji. Vrnjačkoj banji, znam da je tamo bilo, da je bukvalno bilo... Za malo, što kažu. Ali dobro, te devojke se trude i znaju šta ih očekuje naredne godine. Tako je. Te devojke se trude i drago mi je zbog toga i imaju punu podršku, kažem vam, od nas, tako da sve će to biti dobri ljudi. U stvari, oni sad već pokazuju da su dobri ljudi. Malo nam je ženskih klubova i malo se, čini mi se, devojčica, sem odbojkaških, dva odbojkaška kluba, trebalo bi to da ima veću podršku? Pa trebalo bi da ima veću podršku, po meni bi tu malo više, znate kako, ponovo ponavljam, zakon o sportu kaže izborni sport u petom razredu je rukomet. Mislim da se to malo ne poštuje, ne želim nikom da mi to ovo zameri, ali prosto malo mislim da i nastavnici možda nemaju bolju da rade, ali zato postoje ove škole rukometa, misleći na našu školu žensku gde mi upisujemo i radimo i sa dečacima i sa devojčicama. I naša škola je vrlo uspešna. Znači, sad da se, kažem, društvene mreže su izgleda presudne za reklamu, tako da vidit ćemo polako. 25. septembra, od koliko sati utakmica? 25. septembra u 20 časova, prvo kolo protiv druge ekipe Radničkog iz Kragujevca. Evo, izvolite, dođite. Pozivamo sve naše verne navijače i ljubitelje rukometa u gradu Valjevu da dođu. Ne obećavam ništa, prva utakmica, prvo kolo. Da li je teže igrati prvu utakmicu pred svojom publikom ili biti na gostovanju? Pa, ipak je teže pred svojom publikom. Uvek je teže pred svojom publikom igrati. Ali ja vam želim puno sreće i da ponovite uspeh od prošle godine i što se tiče mlađih selekcija da budu još bolje, ali i da bar ponovite ovaj uspeh. Da ponovimo. Hvala na lepim željama i hvala na tome što nas pratite uvek i što nam dajete i vetar u leđa i neku podršku. Imaćemo priliku još da tokom sezone razgovaramo. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Katarina Đurić, predsednik kluba ženskog rukometnog kluba Metalac 2015, bila moj gost. Prvo kolo, devojke ovog kluba igraju 25. septembra od 20 sati. Dođite u halu sportova i pružite im podršku. Zaista vredi videti sve te devojke koje su iz Valjeva. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetan dan.